Zaokruži slovo ispred rečenice u kojoj je padežni oblik pravilno upotrebljen. Otac mog druga vozi biciklu. Njegova kraljica napala je mog topa. Posetili smo spomenik neznanog junaka. Radni dan se radi po 8 sati. Tačan odgovor, njegova kraljica napala je mog topa. Ovakvi zadaci vrlo često podrazumijevaju toliko široko znanje da zapravo možda ne govorimo o prikazivanju pravog vašeg znanja, nego govorimo o veštini rešavanja testovskih zadataka. Rešavanje zadatka zapravo se svodi na jednu igru eliminacije, promišljanja, prisećanja različitih pravila koja ste učili iz gramatike, iz pravopisa, ima tu i jezičke kulture. U tom smislu, recimo, ajde prvo da pogledamo primer otac mog druga vozi biciklu. Dakle, ovde se radi o jednom lokalizmu, jednom dijalekatskom obliku reči koji verujem da ste odmah na prvi pogled odbacili kao netačan. Radni dan se radi po 8 sati. Možemo da kažemo radni dan traje 8 sati ili radnim danom se radi 8 sati. Tako da i taj primer možemo eliminisati. Ostaje nam dakle još samo 2. Posetili smo spomenik neznanog junaka. Ovdje imamo jednu problem sa takozvanom kongruencijom ili slaganjem rečeničnih članova. Kada biste videli da je neki spomenik napravljen, sigurno biste postavili pitanje kome je ovaj spomenik napravljen. Otuda pravilno bi bilo reći spomenik neznanom junaku, a ne spomenik neznanog junaka, jer to upućuje da je to njegov vlastiti, njegov spomenik. I šta smo u stvari uradili? Sveli smo od 4 odgovora, došli smo do tačnog odgovora, a da pritom možda nismo znali da je on tačan. I zaista kad pogledate, njegova kraljica napala je mog topa, rečenica zvuči pravilno.